Dobar dan. Moje ime je Sanja Petrov, vi gledate Briefing. Neke nove boje ulaze u Skupštinu, koja je skoro 2 godine bila bez glasa opozicije. Klupe će prošarati 13 narodnih poslanika iz koalicije Moramo, koja je po prvi put učestvovala na izborima. Jedna od njih je i naša današnja sagovornica, docentkinja na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, politikološkinja Biljana Đorđević. Dobar dan, Biljana. Za početak hvala vam što ste izdvojili vreme za briefing. Pomenutih 13 narodnih poslanika sa liste Zeleno-leve koalicije Moramo ulazi u Narodnu skupštinu. Šta je ono što vi i vaši saborci sada morate? Dobar dan i hvala vam na pozivu. Drago mi je da učestvujem u ovoj emisiji. Mi moramo mnogo toga. Jedna od osnovnih stvari jeste da pokažemo jedan drugačiji način bavljanja parlamentarnom politikom sada. Dakle, pogotovo sa tim iskustvom dolaženja, kako kratko kažemo, sa ulica, trgova, planina, dakle svih mesta gde se brani javni interes. Dakle, to sad treba preneti u institucije na takav način da s jedne strane i pokažemo i drugačiju političku kulturu i drugačiji način obraćanja, obrazlaganja predloga za koje mislimo da su u interesu građana, ali da istovremeno ostanemo u kontaktu sa onim što je naše poreklo, dakle što mi vidimo kao središte politike, a to je upravo, to su ta mesta zločina ili mesta gde se krši javni interes i taj stalni kontakt sa građanima koji treba i nama da ukažu kada možda grešimo u nečemu, ali i sa kojima treba da proverimo i koje možda treba nekada da uverimo da možda neke stvari ne vide sada, a da su pretnje u budućnosti ili da bi bile dobro rešenje u budućnosti. Dakle, ta je jedna stalna dvosmerna komunikacija sa građanima. Vi često ističete da je na svim nivoima u Srbiji sve ispolitizovano. Dakle, od toga ko će biti direktor vrtića, direktor škole, kako će zdravstvena zaštita biti organizovana, kako će obrazovanje biti organizovano. Menjanje tog sistema se čini poprilično velikim poslom. Kako? To svakako nije nešto što možete da uradite u jednom koraku i to je prosto povezano i sa uopšte načinom na koji i politički akteri, da kažemo partije, mi smo sad ovde jedna grupa, organizacija koja je formalno grupa građana koja je ušla u parlament, ali je zapravo skup aktivističkih lokalnih organizacija i već u tom našem procesu organizovanja postoji razbijanje te recimo partijske hijerarhije koja postoji, koja onda diktira ponašanje i u drugim političkim društvenim institucijama. Dakle, već tu mi pravimo jedan otklon od toga da politika treba tako da se vodi i samim tim šaljemo jednu poruku. Dakle, mi ne možemo da menjamo društvo tako što će neko nešto narediti ili će se doneti jedan zakon. To su možda nužni koraci u nekim situacijama, ali sami po sebi oni će biti vrlo majušni. Dakle, mi moramo suštinski da menjamo i način na koji vidimo kako se bavimo politikom, da se građani u to uključe i da onda kroz taj proces i mi sami sebe menjamo i menjamo naše institucije. I to je dugotrajan proces. Dakle, ta ideja, nažalost, da građani shvate da zapravo oni imaju moć, ali da to nosi sa sobom i neku odgovornost, da moraju da se mnogo više bave svojim životima i da onda se trude da na to utiču i da onda se trude da kazne one koji iznevere njihov interes, je mnogo teži put nego onaj u kome prosto kažu evo dobro, neko nam je ovo ponudio, hajde da izvršimo neku vrstu političke trgovine. Dakle, tu ne mislim na ono samo bukvalno plaćanje za glasanje, na što se sada ponajviše govori kada su izbori za nama ili pred nama, već mislim i na uopšte taj koruptivni mehanizam u kome mi samo očekujemo da nam neko nešto da i da onda ni mi više ne budemo odgovorni za razne druge stvari. Dakle, moramo menjati taj način odgovornosti koji preuzimamo za sve što radimo, dakle i na poslu i u politici. Čini se da se za sve čeka neki znak centrale iz Beograda. Sada Pčinjski okrug je malo specifičniji u odnosu na ostale krajeve Srbije, zato što u Pčinjskom okrugu imamo opštine sa manjinskim partijama, imamo opštinu gde je Socijalistička partija Srbije sama na vlasti, imamo ostale opštine gde Srpska napredna stranka sama vrši vlast, među tim gradovima i grad Vranje. Sada vas pitam kao politikološkinju, ne kao političar.
političarku. Da li će Vranjanci uvek biti uz vlast? Da li će ta nekako slika iz prestonice uvek da se preslikava na Vranje, zato što je to neki utisak, evo, ako pogledamo poslednje 2 decenije? To, nažalost, svakako jeste utisak, ali možemo i da preokrenemo priču, da kažemo da kada se baš u takvim gradovima desi promene, one se onda dešavaju i na nacionalnom nivou. Dakle, da na neki način su to momenti kada osetite da se nešto menja, kada vidite da se i takvi gradovi bude. Naravno, sad mi ovde tu grad, na neki način činimo jednim živim bićem. Naravno, gradovi žive, ali tu žive neki konkretni ljudi. I u stvari reč je o tome da li ti konkretni ljudi su spremni da urade nešto drugačije, da li je njima dosta ili rešenje pronalaze, kao što nažalost sve više ljudi pronalaze rešenje u odlasku. Dakle, bilo iz svojih gradova, bilo iz svoje zemlje. Tako da često u stvari ja mislim da dobrim delom emigracija stanovništva i ona unutrašnja, ne samo ova spoljašnja, utiče da se nekakav potencijal za promenu i pobunu smanjuje. Ali, dakle, prosto ja se nadam da će i na jugu Srbije, dakle, da to potencijala ima. Mislim da ga apsolutno ima, zato što, ne samo zato što sam ja odatle, zato što znam brojni ljudi koji su i tamo ostali, ali svi imamo nekakve kontakte i veze i postoji način da možda pomognemo da se taj potencijal, ako ga ima, ako se probudi, da mu pomognemo da se razvije. Tako da, mislim, ja bih to tako preokrenula. Da onda treba zapravo više raditi u takvim sredinama i u stvari ukazati na to šta koči ljude da se možda bolje politički organizuju i ponude nešto drugačije. Evo, kada ste već spomenuli taj potencijal, vi niste imali neku aktivnu kampanju u Vranju, ali na parlamentarnim izborima za listu Moramo je glasalo preko 900 ljudi u Vranju, za vašu predsjedničku kandidatkinju preko 700 ljudi. Istovremeno, vi ste na listama i za narodne poslanike i za odbornike u Skupštini grada Beograda imali neke nove, mlade ljude koji su poreklom iz Vranja, mislim na politikologe Stefana Tasića, na Nataliju Stojmenović. Kakav je stav pokreta vašeg kada je u pitanju taj potencijal na lokalu u Srbiji? Da li se razmišlja o formiranju nekih odbora možda? Apsolutno. Najprije moram da kažem, Ne davimo Beograd je pokret koji čine jako mnogo ljudi koji su došli u Beograd da studiraju i onda su tu ostali. Tako da tu nas ima poreklom iz svih gradova, Srbije, sela i tako dalje. I svi mi naravno brinemo i o tim svojim zajednicama i nama je pogotovo, nama troma bilo dosta stalo da dođemo u Vranje tokom izborne kampanje. Tako je, nije tu bilo neke preterano aktivne kampanje, dobrim delom i zbog ovoga što sam ranije govorila. Za sada je okvir bio na tome da tamo gde imate već postojeću organizaciju lokalnu koja dolazi od ozdo, dakle koja zna lokalne probleme, tu je bila jača kampanja i bilo je važno da se tamo ode. Mi smo želeli da dođemo u Vranje između ostalog da bismo poslali poruku da računamo na Vranje u narednom periodu i da bismo voleli da prosto da širimo pokret koji naravno se onda neće zvati Ne davimo Beograd. Dakle, prosto imamo svakako u planu gradnju jedne nacionalne organizacije koja će se graditi na tim osnovama od ozdo. Dakle, ne sa idejom da mi dođemo i nekome nešto naradimo, nego da ljudi prepoznaju svoje probleme, a da mi onda to zajedno formulišemo kao jednu širu nacionalnu priču kako se decentralizuje čitava zemlja. Dakle, kako onda kada se promišlja ekonomski razvoj zemlje, on se ne promišlja samo sa idejom iz Beograda, na koji način će otvaranje nekih fabrika uticati na BDP, a ne na sam kvalitet života u konkretnoj lokalnoj zajednici. Kada govorimo o kvalitetu života, nekako teme zaštite životne sredine u Pčinjskom okrugu sve do skora nisu bile toliko u fokusu, iako sećamo se priče o tužnoj, odnosno Južnoj Moravi, sećamo se jezivih slika smeća koje pliva koritom Južne Morave. U posljednje vreme mediji sve češće izveštavaju o kompanijama koje su zainteresovane za zemljište u Vranju i u Bujanovcu zbog eksploatacije litijuma. Ljudi su ove zime počeli malo više da se interesuju i za merenje kvaliteta vazduha u Vranju, ali opet to je počelo tek nedavno. Kako građanima Pčinjskog okruga, odnosno Vranja, pokazati da ih se ove teme direktno dotiču? To je svakako jedan proces podizanja svesti i proces
zapravo politizacije tema. Ja sad opet moram da napravim razliku malo čas kada sam odgovarala na vaše pitanje o politizaciji u ovom smislu partijske kontrole institucija. Dakle, mi zapravo pravimo tu razliku između te partijske kontrole i politizacije. Politizacija je dobra stvar. Politizacija znači učiniti neko pitanjem od javnog interesa. Dakle, u tom smislu ono što smo mi radili u Beogradu i što su mnoge druge lokalne grupe radile u mnogim gradovima Srbije, politizovali su problem zagađenja vazduha na takav način da ukažu građanima da je to jako važno. Dakle, to nije samo pitanje da li nešto loše osjećate u vazduhu, nego je to pitanje zdravlja, onda samim tim pitanje i raznih drugih, da kažemo, i ekonomskih troškova. Se često govori o tome da se ekološka pitanja sukobljavaju sa socioekonomskim pitanjima kao da jedna ne utiču na druge. Kao da visoki troškovi zdravlja neće uticati na kvalitet vašeg života, a ne samo činjenica da udišete loš vazduh. Dakle, potrebno je da se neko time bavi, da sistematski o tome govori i dobar efekat bavljenja vazduhom u Beogradu, Smederevu, Valjevu, Boru jeste da onda i drugi gradovi počinju da misle o tome i onda kada se traži da se zapravo meri vazduh kao prva stvar, time se podiže svest i kada se priča o tome, dakle, onda ljudi počinju da razmišljaju da je to nešto što ih se direktno tiče. Takođe, priča oko Rio Tinta je pokrenula i mnoge druge građane u mnogim oblastima Srbije, dakle, da preispitaju šta se dešava sa sličnim kompanijama koje hoće da vade litijum i bor. Dakle, mi to znamo da postoji priča o tome i u selu Klinovac, odakle inače moj otac, tako da to je nešto što ćemo apsolutno pratiti. Ove teme one su ne samo lokalne, nacionalne, su i transnacionalne, zato što prosto posledice prevazilaze sve to i nije čudo što onda prosto možda interesovanja nekih ljudi za ove teme koji čak možda nisu sa tog lokala može da podstakne one ljude koje su odatle. Dakle, neko možda ima više znanja i može skrenuti pažnju na to zašto je neki problem važan. To je u stvari ona politizacija. To je ono kada učinimo neko pitanje važnim jer pokažemo ljudima da ih se tiče i onda oni preuzimaju tu borbu kao svoju. Htjela sam da vas pitam takođe, vi ste generacija koja je 2000. godine, iako tada niste imali pravo glasa još uvek, vi ste napustili školske klupe i zajedno sa svojim profesorima izašli na ulicu da branite pravo na demokratski izbor. Sada vi radite sa mladima i možda taj uzorak mladih sa kojima vi radite na fakultetu nije reprezentativan zato što se neka interesovanja podrazumevaju. Ali generalno, da li vam se čini da su mladi u Srbiji zainteresovani za politiku? Da li mislite da bi sada neki 16-godišnjaci u Vranju izašli na ulicu zbog izborne krađe? Ja to ne mogu da znam. U ovom trenutku prosto nisam tamo, ne poznajem te mlade ljude. Ja verujem da uvek ima pobune u mladima. Mislim da je to sasvim logično. Dakle, sad samo pitanje šta je ono što ih poziva na pobunu. Mislim, 2017. godine nakon predsjedničkih izbora niko nije očekivao da će se desiti onakvi protesti koji su trajali svakoga dana u više gradova Srbije, koji su pokrenuli upravo mladi, dakle srednjoškolci i studenti. I nas je sve to iznenadilo. Tako da mislim da prilika za tako nešto uvek ima, dakle, ali prosto to zavisi od nekakvih konkretnih okolnosti, nešto što nekoga od njih boli i što će mladi ljudi najbolje razumeti. Način na koji, dakle, treba pozvati na pobunu je nešto što se menja kroz vreme i možda mi nismo u tom smislu najbolja generacija, dakle da možemo da damo takve savete, zato to treba da rade oni. Za mene lično je ta i 2000. godina, dakle, bila značajna upravo zbog onoga što sam ranije govorila. Meni je tada bio utisak, ako se ovo dešava u Vranju, dakle, dešava se jedna velika promena. Zbog toga verujem da ćemo te promene upravo gledati u ovakvim gradovima gde nam se čini da su stvari
utabane, da su ljudi uvek uz vlast. Dakle, kada tu budemo videli veću pobunu, dakle, vidjet ćemo potencijal za promenu. Za mene je to tada bilo izuzetno važno i mislim da su ti momenti važni, pogotovo za mlade koji još nemaju mogućnost glasanja. Jer politizacija i svest o tome gde živimo i razmišljanje o tim problemima se dešava ranije. Na mene je to dosta i uticalo, da izaberem da studiram Fakultet političkih nauka, iako su možda neka moja prethodna interesovanja bila sasvim drugačija. Da li ste se tada možda kao 16-godišnjakinja plašili tog izlaska na ulice ili nekog pritiska od strane profesora, sredine i slično? Ja se iskreno ne sjećam da sam se plašila. Prosto više se sjećam toga da smo bili u školi, da smo onda prosto izašli iz škole, da je to bio nekakav kolektivni osjećaj slobode. Naravno, bilo je lakše zato što smo svi to uradili. Ili bar imamo osjećaj da smo svi to uradili. Sad više nisam sasvim ni sigurna, osjećanja mogu da vas zavaraju, ali ne sjećam se tog nekakve stege. Dakle, bio je nekakav moment promene koje smo mi osjećali i koje smo pratili. Možda i zato što smo sad svi imali nekoga ko je bio negde i u Beogradu i negde drugdje. Mi smo slušali prosto o tome šta se dešava i na drugim mestima. Vi ste nakon toga diplomirali na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, završili ste master studij iz oblasti političke teorije na Oksfordu, potom i doktorirali na matičnom fakultetu, na kojem ste sada docentkinja i predajete kurseve iz oblasti savremenih političkih teorija. Sad imate bogatu akademsku biografiju, a sve je počelo u gimnaziji Bora Stankovića u Vranju. Recite mi, da li sada imate neki kontakt sa aktualnim rukovodstvom škole? Da li vas možda pozivaju na neke jubileje, možda da budete gošća na nekim predavanjima i sl.? Ne, nemam takvu vrstu kontakta. Zapravo, kada smo bili u kampanji, prošetala sam se do gimnazije, ona sada izgleda drugačije, renovirana je. I prosto to meni probudilo dosta emocija, ali nemam nikakve kontakte. Jedini kontakti su prosto ta obeležavanja, 15 godina od mature ili sledeće godine će to biti 20. Nadam se da ćemo se okupiti. Ali svakako bilo bi mi vrlo drago da pozitivno odgovorim ukoliko bi takvih poziva bilo. Dakle, na bilo koju temu, mislim sad ovde i da razgovaram možda i sa srednjoškolcima uopšte o recimo Fakultetu političkih nauka. Ukoliko bi imali takvih interesovanja, uvek bi mi bilo drago da se tim pozivima odazovem. Ja verujem da bi vama bila draga saradnja sa bilo kim na lokalu, s obzirom na to da ste i sami iz tih krajeva. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Ovo je bio briefing.